U četvrtoj utekmici polufinala play-offa Vijene Štediše lige, koja je odigrana sinoć u punoj hali sportova, odbojkašice aktuelnog državnog prvaka Beogradske Vizure u svim elementima igre nadigrale su Spartak Niš i pobedile su sa 3:0. Rezultati po setovima bili su 20:25, 23:25 i 13:25. Peti odlučujući meč odigraće se sutra u Beogradu sa početkom 18 sati, a ekipa koja pobedi u finalu će se sastati sa Jedinstvom iz Stare Pazove, koje je već eliminisalo Železničar iz Lajkovca. Mi smo i pre ove polufinalne serije znali vrlo dobro sa kim igramo. Znali, respektujemo ekipu Spartaka jer stvarno su nam i u dosadašnjem toku prvenstva u regularnom delu kao i play-offu na kupu odigrali smo dosta mečeva i stvarno je bilo dosta teških utakmica gde su obe ekipe pokazale da su na sličnom nivou. Znali smo dakle i pre ove polufinalne serije da će biti jako teško i možda ova peta utakmica je i realan rezultat i ono što bi trebalo da se odigra u ovoj polufinalnoj seriji. Što se tiče ove danas utakmice, moram još jednom da čestitam mojoj ekipi jer smo stvarno pokazali da smo tim u svakoj situaciji na terenu i da svaka igračica može da pomogne ovoj ekipi, bilo da je počela utakmicu ili ušla sa klupe. Zaista smo odigrali jako dobro, odservirali jako dobro, sve što smo se dogovorili smo pokušali da ispoštujemo i pre svega smo, opet kažem, bile tim u svakom trenutku i još jednom čestitam svojim saigračicama i nadam se da ćemo u Vizuri ostvariti željeni cilj, a za to je potrebno samo da ponovimo istu igru kao i večeras. Ovo je večeras bilo naše, ja mislim, i najlošije izdanje u tokom cele sezone. Psihološki smo jako loše ušli u meč, nadam se da nam se to neće ponoviti. 2-2 je, igra se i peta utakmica u Beogradu, nadam se da ćemo se mnogo bolje spremiti i da ćemo pokazati mnogo bolju igru. Kao što sam i očekivao, devojke i mi smo pričali o tome da svaka utakmica u ovom play-offu, makar ih je bilo pet, kao što će ih biti pet, je utakmica za sebe. Znači, nijedna utakmica ne postoji ista, niti postoji kopija ili, što kažu, copy-paste neke prethodne utakmice. U svakom slučaju, devojke su se izdigle iznad svih tih problema koji su nas zadesili poslednjih, da kažem, mesec dana, što nimalo nisu bili male probleme za devojke koje su, opet kažem, imamo dve iskusne igračice, ostalo su, da kažem, juniorke ili, da kažem, starije juniorke. U svakom slučaju bih čestitao devojkama na pobedi, na odličnoj igri i to je to. U principu vidimo se u subotu, nema neke velike euforije, mi smo sad jednostavno izjednačili, krećemo od 0-0-0 u utakmicama, tako da tako gledamo na sledeću utakmicu. Ukoliko budemo gledali kao smo neki favorit, zato što igramo u Vizuri, nećemo dobro proći. Ja se nadam i verujem devojkama da su profesionalci, kao što su večeras pokazali, pored toliko pritisaka i medija i svih ostalih kolega, da su se izdrgli iznad cele situacije i zabeležili vrlo važnu pobedu za njih i za ceo stručni štab i za klub, naravno. Čestitke još jednom. Ja sam devojkama pokušavao da objašnjavam i puno smo se dogovarali u vezi ove utakmice. Što se tiče njihove igre, znamo je u milimetar, stoti deo milimetara, ne bi tri puta ni pobedili da ne znamo, ali danas igrali smo i na drugom terenu, to je broj jedan. I ulazak u utakmicu katastrofalan, sa ogromnim brojem grešaka, sa ogromnim brojem hvatanja auta, to stvari pokazuje koliko su igrači bili psihološki loše obrađeni i loše ušli u utakmicu. Vizura danas je malo, Vizura je malo grešila i mi smo nešto počeli da igramo u drugom setu i tu smo imali priliku da se zakačimo, ali posle svega toga Spartak nije ličio na sebe i potpuno smo zasluženo izgubili. Igračice se nisu dobro snašle, prvi put su imali i toliko i gledalaca i priliku da odigraju malo bolje. Mislim da smo uspjeli da dobijemo drugi set, da bi se malo trdnule, ali zaista toliko je bila iscepkana igra da nije mogla ništa da se uradi. Da bismo bilo šta uradili protiv njih, moramo da se podignemo na mnogo veći nivo i u prvom redu element prijema servisa koji je problem ove ekipe od kad sam ja došao i pre toga dok sam posmatrao Spartak u ranijim mečevima. To se radilo jako puno, više se ne može, ali treba raditi na toj psihološkoj pripremi i ne treba Spartak opoceniti, verovatno mnogi misle posle ovoga da mogu da ga sahrane, ali mi možemo da odigramo u Beogradu
bolje i da bolje odserviramo, bolje da igramo u svim fazama igre, ja sam ubeđen, ovako izgledati sigurno nećemo. U prvoj utakmici play-outa Super lige fudbaleri Spartaka sutra od 16 sati igraće u Ivanjici protiv Javor Matisa. Sa kakvim očekivanjima plavi golubovi ulaze u prvi od 7 preostalih i odlučujućih mečeva, otkrio nam je njihov šef stručnog štaba Andrej Černišov. A na novinarsko pitanje zašto fudbaleri Spartaka često dobijaju golove iz prekida, Černišov je dodao: Ну что, начинаются такие решающие игры. Это сейчас для каждого из нас, для тренеров, для руководства, для игроков самые важные матчи в нашей футбольной жизни. Počinje ciklus ovih utakmica odlučujućih koji su za sve nas, trenere, kako trenere, tako i igrače, odlučujući u principu najvažniji u ovom trenutku. Что касается сейчас предстоящей игры с Явором, ну, мы встречались с ними на сборах в Охриде. Что се тиче ове утакмице, сада играмо са Явором, ми смо са њима играли на припремама в Охриду, пријатељску утакмицу. Команда очень мощная, хорошо организованная. Екипа је веома физички јака и добро организована. Играют они очень жестко, плотно с соперником. Играю веома чврсто со противником. Играют они сейчас дома, наверное, болельщики придут поддержать команду в первой игре плей-аута. Играю код куче, вероятно, че дочи и нихови навиачи, да и подржи у первой утекмицы плей-аута. Что касается нашей команды, то мы, я считаю, хорошо поработали эти дни. Ono što se tiče nas, mislim da smo poslednjih par dana dobro odradili ovaj mali period. После дисквалификации возвращается Йочич. Это, конечно, была потеря для нас в предыдущей игре. И возвращается Йочич после паузы дисквалификации. И, сигурно, это за нас было онако. Единственное, что у нас два травмированных, это капитан команды Торбица и Бранкович, которые не примут участие в предстоящей игре, а так все остальные живы-здоровы. Милич вернулся в общую группу. И оно, что се тиче поврежденных, Милич се вратил у тим, значит, он тренирует с экипом, нормально приключение, Торбица и Бранкович су повреждены, осим них все остальное в строю. Вы знаете, если бы это была другая стадия кубка, 1/8 или 1/4, и мы находились бы сейчас вот в такой ситуации в плей-ауте, то, наверное, можно было бы позволить себе сыграть, наверное, поберечь основных игроков для плей-аута. Но, учитывая то, что вторая полуфинал кубка, игра с «Партизаном» на своем поле, и до финала осталось сделать один шаг, то я считаю, что и в кубке нужно будет играть в полную. Да, если бы, сколько бы мы налазили, или сколько бы то было рана фаза купа, sigurno da bi onda razmišljali u tom pravcu da možda odmorimo neke osnovne i igrače prvog tima za play-out. Međutim, pošto se nalazimo na korak od finala, polufinalu, jedna utakmica odlučuje, onda sigurno da mislim da treba da izađemo u najjačem sastavu i da treba da odigramo maksimalno tu utakmicu. Ja думаю, što город, болельщики i tim bolje igraki, oni тоже живут этой игрой, хотят сыграть достойно, а болельщики хотят увидеть команду в финале. Мислим да и град, и навиачи, и да сви живе за ту утакмицу, и да сигурно да они желе да виде екипу в финал. Но о кубке мы начнем думать и готовиться в воскресенье, а сейчас все наши мысли связаны с первой игрой плей-аута. Значит, а что се тиче купа, о нему ćemo početi да размишлям у неделю. Sad sve naše misli su vezane za ovu prvu utakmicu play-out.
Вы знаете, стандарт – это такая вещь, особенно при обороне, когда наиграть очень что-то сложно, потому что много, наверное, не много, а все зависит от внимания футболистов. Каждый игрок перед игрой получает установку и знает, с кем он играет, но какая-то невнимательность на полсекунды, она вот приводит к тому, что забиваются мячи. Да, прекиди су таква, такав део, да ти, поготово у одбранбени, ти можеш да вежбаш колико хоћеш, међутим, ако изгубиш концентрацију на делић секунде, то може да дође до гола, тако да... Сложно предусмотреть, куда соперник при стандарте побежит. Два раза он может побежать в одну сторону, третий в другую. Еще раз говорю, здесь все зависит от внимания и концентрации игроков, которые играют со своими подопечными. Да, тяжко это и... Ne, teško je tu i osjetiti gde će da protivnički igrač krene. On može dva puta da krene na jednu stranu, a treći put da promeni i onda, znači, tu sve, tu dosta zavisi od igrača koji igra sa njim i njegove koncentracije. Ну, есть, конечно, такая проблема, что некоторые наши игроки в ситуации, когда можно начать хорошую атаку, почему-то играют назад или поперек поля. Ima neki, da, ima igrača koji imaju neka rešenja kad treba da se dobro organizuje napad, onda oni odigraju ili pas pozadi ili sa strane. Хотя мы призываем к тому, чтобы наши полузащитники при получении мяча старались быстро развивать атаку на ворота соперника. Iako mi tražimo od naših, pogotovo veznih igrača, da pri organizaciji igre da što je više moguće igramo unapred. Здесь может быть момент психологии, что проще отдать назад, чтобы не ошибиться, бояться ошибиться, хотя мы говорим, что когда мы начинаем атаку и пас идет вперед, возможны ошибки, и за это никто критиковать не будет. Да, может и стар психологии, где не су их хотели играчи, то есть боялись все грешки, па су играли едноставнее. Иако... Mi kažemo da i traži se od njih da slobodno igraju, to jest da igraju više napred, pa ako dođe do greške da to nije strašno. Поэтому над этим моментом мы тоже работаем. Znači sigurno da radimo na tom. Četvrti meč play-offa Super lige između rukometaša Spartak Vojputa i aktuelnog državnog prvaka Novosadske Vojvodine odigraće se sutra u hali sportova. Početak susreta zakazan je za 19 časova, a ulaz će, zahvaljujući kompaniji Vojput, biti besplatan za sve posetioce.